Jebim ti peć. Ne piše nigde. Jebim ti te nove pronalaske, zajebani su malo. Kako si malo pretvorio? Zato da idem pristaviti, idem tam čeplješke kad rozložim pod taj. A može? Može, stvarno je. A ti zapinje Znači kad ja je. jer njima mi... Ona zapinje, evo samo treba kontrol zatvaranja. Troji povuči prvo. Pera, Na može. tuju. Više bili smo na rođendanu, gdje su gosti morali da lože. Kako se na billboardu pojavio, sam da slika. Malo je zastran tamo, ali... Sve golubovi odsaravaju. Dobro je. Kako će biti dopis? I ovoga, slavljenika. Evo te peć. Polako pile, ko da je tvoje stiha. Mladi, Držali je lođe. Idem po gore, naklac po gore. To trebalo skandir šitko da ću uruto. Uši će vatru jer nije učila da... Viš da im je snajke ladno jer... Ja to zbog nje stavi udar u nje. Da si pa možeš benzina malo. Sedi odmori. Popine, jes popet Ti ovo? sve sad i snima. Malo Yes. viš ovo pivo i si došao kurac. I šta smo pričali, ona? Sve. Svaka, da. Ja neću ništa da pijem, nisam puno pare.